Ćao ljudi, gledate Jastrštajna i ova je naša emisija Zbog sira i s nama su devojke iz Totemije, to jest sa kanala Totemija. Da vidimo, Đuka pita, rekao si da ćeš u svim epizodama Zbog sira posle 20. odgovarati sa kratkim skečevima. Zašto to ne radiš? Zbog sira. E, vidite, Zbog sira 22 smo snimili sa Leni i hteo sam da normalno ovako pričamo s kamerom, pošto smo hteli da upoznate našeg novog člana. I Zbog sira 21 smo snimali na Bitcoinu, tako da je to isto bio izuzetak. I, u stvari, Zbog sira je serijal gde možemo ovako lepo pričamo s vama, lice u kameru, kameru u lice. Tako da, od sada neće biti samo skečevi, neće biti samo oko direktni odgovori, nego ćemo mešati. Mislim da je tako najbolje. Ja mislim da jasno. Čuti. Ne pitaš se. Streka možda. Koja je najdraža stvar koju ti je neko poklonio? Dobije konačno slobodan! Ovu lepezu. Ne, stvarno, donale su lepeze na snimanje, pošto je pretoplo. I 3 sata posle podne. Pitanje za Totemiju, devojke. Koliko si cosplayeva uradila do sada? 1. 0. Ja ne gledam tu. Reci Saske. Saske! Devojke vole Saske. Saske! Kako hoće se sviđi devojkama? Milane, opiši Totemiju u 3 reči. I Totemija, opiši Milana u 3 reči. Mlade, lude, kreativne. Iskreno dobra osoba. Ali, stvarno, nije tipa da se pravi, nego stvarno divna. Dobro, kao prvo, Leni u prošloj epizodi pričala sve lepo meni, sad vi ljudi će misliti da izmišljate. Dobro, ali skontat će da izmišljate, skontat će, provalit će vas. Nije tačno, ja sam sa svojih 10 godina tebi pisala i nisi me ispalio. Pisala sam tipa, nisam znala da odvojim ne, ne znam. Pitanje, kako smo se upoznali? Pa, upoznali smo, mislim, on je drug od mog kumića. Tvoj kumić je u stvari Marko iz naših klipova, sve za kantere, sve za LOL, Zbog sira, 4 ja mislim? Ja, ćao Marko. I tako, prvo sam snimao sa Markom na našem starom kanalu gde smo sa prišanjim igračkama snimali i ja se sećam ona jedna od redkih koja je komentarisala na tom našem kanalu. I jes, tako smo se upoznali pre, to je bilo pre 7 godina. Online. Jo, znamo se 7 godina. Da, online se znamo 7 godina. I onda smo se pre godinu dve videli prvi put uživo. Večeras u ponoć, tvoja prava ljubav će shvatiti da te voli. Nešto dobro će ti se desiti između 1 i 4 sutra, a to može biti bilo gde. Spremite se za najveći šok. Ako ovo ne postavite na 5 drugih stranica, imat ćete problema narednih 10 godina. Glupost. Fante, neće biti 10 godina. Ne! Justin Bieber se vratio. Oh my god, ne! Od sada ćemo ponovo puštati Digimone. Ha, to je zapravo dobra stvar. Od 4. sezone. Oh my god, ne! Koja je najstrašnija igrica koju si igrao ili igrala? Ajde, od tebe da počne. Sims. Sims? Zašto Sims? Ne, to što mi... Zbog sira. Da, zbog sira. Ne, stvarno, što Sims? Pa zato što se mi šalimo sa Simsom i onda tako radimo. Gluposti. Bacate komšije u bazen i onda vadite merdevine. Da. Tako je nešto. A da ih ogradim. Da, zapalimo, pogradimo. Da. Smijete. Ali to nije strašno. Mislim, to je tragično šta mi radimo. Da li ste ikada imali neki san koji niste hteli da se završi, ali se ipak završio? Milane, to sam ja, Jessica Alba. I konačno sam odlučila da postanem tvoja žena. NEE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 
stvarno. Ne su šizom. Milane, evo kreativnog pitanja. Šta ne radiš? Ne radiš se piše odvojeno. Odvojeno. Da li je ovo pitanje ako ti ne postavim pitanje? Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. Možda. Milane, opiši sebe u tri reči. Lenj, lenj i lenj. Koliko ste knjiga pročitali na raspustu? Jel se manga računa? Da, manga se računa. Jedno, a, pet. Samo? Volim da gledam slike. Paper Towns, The Perks of Being a Wallflower, treći put. Oh, zato što tek najbolje. Treći put. Tek treći a put. A dobro, film se ne računa, tako da treći put. Catcher in the... Lovac u žitu, u raži, ne znam kako.
Ja sam pročitao celu mangu Death Note, knjigu Digest Teen i da, započeo sam ove knjige. Neke sam čak i zaboravio, a sigurno ću se setiti dok budem ovo montirao. Nikako da ih završim. Planiraš li neki specijal povodom 200.000 subscribera? Ko je rekao ćemo doći do 200.000? Hoćeš, doćiš do 2 miliona i preko 20 miliona i tako. Dobro, evo, ako imate neki predlog, mislim, mi već znamo šta ćemo snimati, ali ako imate još neki dodatni predlog za 200.000 subscribera, napišite dole u komentarima. Najveća laž koju ste ikada rekli svojoj majici. Da, mama. Sad ću ja to. Evo me, dolazim. Koji vam je omiljeni jasrten video? Joj, sve za tortu. To mi je možda Što sve za tortu? Ne znam zašto je bio jedan od prvih. E, za računane protiv nasilja? Da. Taj, zato što sam ga prvi odgledala. A koji ima više? Ono što ste snimali sa Marekom kada ga dočekuju, u stvari oba. Oba? Oba. Oba prijavljaju, vidiš? Da, da. Ja sam pomislila da se ljudi zaboravili na te klipove. Ne. Pošto ja vidi, imamo trenutno 190.000 subscribera, a ti klipovi nemaju ni 100.000 pregleda, što znači da niste pogledali sve klipove. A zato govorite kad će novi video, Jasar, a niste ih sve pogledali. A ti su super. Ono sa Igorom i Sebom, onako kad su igrali. Kad igraju, to mi non stop glumimo. Obožavam, to moram da naučim. Stankić moramo. Da. Hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu Zbog sira i hvala puno Totemiji i Milici što su došle s nama da budu u ovoj epizodi. I kao i uvek, pišite dole u komentarima neka kreativna pitanja, kreativne komentare, kreativne predloge. Ili na Facebooku, Instagramu, Twitteru i drugim socijalnim mrežama koje niko ne koristi. Ali to stvarno mora biti kreativno. Stvarno mora biti kreativno. Šta ljudi radite? Ste vi normalni? Ste vi normalni? Šta gledate ovaj klip ovdje? Mislim, gledat ćete ga i govorit ćete šta ovi ljudi rade. I da, kim su malim burazi, uživajte uz bonus greške. Ima ih jako puno. Ja pa. Imajte milost. Zumira bi odzumira. Plot twist. Ovo je za bonus greške. Aaaa! I da, reći sam mi tati da se ne iznenam da sad ću se proderam, ne. Da kažem i kom šijem. Dobby is finally free! Yes, master! Čula je dovoljno i bila je povređena. Suze su išle niz njenu jelku. Jelku. Niz njenu jelku. Ja, jesi ti jasneš? Da. Jel možeš moje čerke, molim ti da se potpišeš okay. Da će mi to obožava. Baš. Ajde samo napiši Jani od jasa što je ono će se unesvesti od sreće. Za Janu? Za Janu. Okej. Okay. Znači, Ćao Jano, inače snijemo sad novu epizodu. Ćao Jano. Ćao. Mislim, ona je inače Beograđanka jer koju kažem da sam u Novosadskom parku mama sama Jasrštajn, reći će daj mama. Kakav je po tebi Jasrštajn youtuber? On je jako divan youtuber zato što jako podržava druge manje ovaj kanale i zato što je uvek dobar prema svojim fanovima i zato što je upravo ulepšao dan jednoj devojčici zato što je tako ekstra u svakom... Nije devojčica, to je žena ona. Mislim, a dobro, nije si njoj ulepšao dan nego njegovoj njenoj devojčici. Njenoj devojčici. Hvala puno što ste gledali ovu epizodu Zbog sira i hvala puno Totemijama. Totemija, jao, sad će tebe tovar. Moram još jednom! Ne može! Može!